Za one koji se ne sećaju, za malo mlađu publiku, moramo da damo opširniji uvod. Dakle, reklama Mače idem kod Kluza bila je del svakodnevice televizijskih gledalcima 80-ih godina. Simpatičnu mladiću iz Kenije, ova reklama je učvrstila već stečenu popularnost na jugoslovenskoj sceni. On je došao u Beograd da studira, ali su njegov talenat za scenu iskoristili mnogi tadašnji menadžeri i danas poznati muzičari, čija karijera tek počinjala. Steve Huntington Djungo Chokwue je sa 15 godina iz Kenije došao u Beograd, upisao medicinsku školu kao stipendista vlade SFRJ tadašnje države 65. godine, a potom i studije psihologije. Muzika ga je nekako i odvojila od studija, osnovao je grupu Kaja Funga, objavio dva albuma, glumio je na filmu, u pozorištu, Domu kulture Vukarađić i Branko Krsmanović. Dakle, Steve Huntington ili kako smo ga mi nekada ovde zvali, Steva Šumadinac je gost jutarnjeg programa. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa hvala vam što ste poravnili i došli u zgradu Radio Televizije Srbije posle 30 godina. Da, hvala na poziv. Prošlo je 30 godina, starije generacije se sećaju, pogotovo one čuvene reklame. Otišli ste u Keniju početkom 90-ih, ostali 26 godina, nedavno ste se vratili. Da li je to kao turista ili da ostanete za stalno? Došao sam da vidim šta se desilo sa mojom Jugoslavijom i sa Beogradom, sa mojim prijateljima, šta je ostalo od svega toga. Jer kad sam otišao za Keniju, nisam išao da ostanem tamo. Sam išao da bude mesec dana, maksimalno dva meseca. Ali sam ostao 26 godina. Međutim, onda je počeo rat, je li tako? Počeo rat ovde i onda sam rekao, čekaj malo da se smiri. I onda to čekanje trajalo. Skoro 30 godina. Da. I kakav je vaš sada utisak posle gotovo 30 godina? Jesmo li se mi promenili? Da li je Beograd drugačiji? Pa dosta se promenilo. Beograd je, mislim da je lepši, ima puno lepota. Beograd uvek ima ovaj jedan duh svoj, ali sada ima i lepih momenata. A ljudi su se promenili dosta. Dosta su, ranije je bilo veselost, srdačnost, ali i ležernost. Osjeća se briga? Da, osjeća se. Ali to uvek, to je kao čovjek kada raste, uvek ima promene. Pozitivno, negativno i tako. Ali vi ste sada u jednoj svojevrsnoj misiji da ponovo zbližite Keniju i Srbiju jednim društvom srpsko-kenijskog prijateljstva, ali i jedinstvenim svetskim forumom za mir. Ovo drugo, o čemu je reč? To je slično. Ovo je, društvo je ovde registrovano, ovo srpsko-kenijsko, a jedinstveni svetski forum za mir je registrovan u Keniji. Ali uglavnom mi se borimo, hoćemo da ponovo pokretemo neki pokret za uzajamno razumevanje, poštovanje, borba protiv socijalnih bolesti. Naš glavni cilj je da promovišemo takozvanu celokupnost zdravlje uz personalne kulture. I to je jedno. I drugo, da promovišemo sve što je lepo, pozitivno iz Srbije i iz Kenije u svetu. A koliko znamo jedni o drugima? U ono vreme stare Jugoslavije, kada ste vi živjeli ovde, bio je aktivan i pokret Nesvrstani, gde je Jugoslavija imala istaknutu ulogu. Koliko mi danas znamo jedni o drugima? Ja mislim da je dosta malo, ili možda vrlo malo, na primjer. Posle rata, ovo što je bilo, pošto sam ostao kući tamo i oni znaju da sam bio ovde 27 godina, a zbog neinformisanja ili pogrešno informisanja o svemu što se dešava, možete da zamislite da neko mene u Kini pita kako si mogao sa njima da živiš. Da li se to posebno dešavalo 99. godine kada je Jugoslavija bombardovana? Vi ste organizovali u Nairobiju i proteste? Da, toliko me to bolelo, jer pre svega ja ne mogu da ponesem da neko nevin pati ili da snosi odgovornost za neko drugi koji je kriv. Prema tome mi se borimo protiv kolektivno kažnjavanje i onda ja sam organizovao konferenciju za štampu, jer i štampa naša je prenosila ono što kaže Zapad, Srbijovo, ovo šta znam.
I ja sam bio video da sam dužan da kažem da to nije tako, da ima pozitivno, ne samo u Srbiji, nego u Jugoslaviji, jer ja sam putovao. Išao sam svugde, i na Kosovo, i u Bosni, i svugde smo imali prijatelje. Prema tome ta slika o negativnosti jeste, postoji i u Keniji, postoji negativno, i u Americi. Ali da se istakne samo negativno skroz, to je pogrešno. I onda smo imali, došli su novinari, bilo jako lepo. Da li se vaš glas čuo? Da, da, apsolutno. Apsolutno, jer su pisali, posle toga su pisali novine i na radio su govorili o tome. A ja sam imao jedan program nacionalne televizije Kenije svake nedelje, koje sada obnavljamo ovde, zove se Karibuni TV program. I tamo sam, svake nedelje sam imao predmet Srbije, Beograd. Ja sam doveo ljudi koji žive tamo u Keniji i odavde. I mi smo pričali, na primjer, ima jedan čovjek koji živi u Keniji, koji je imao 14 konja, ovo je trkački, a odavde. Onda ima jedna žena koja ima svoj hotel veliki tamo i tako dalje. Da li ste ostali u kontaktu sa prijateljima u Beogradu, u Srbiji? U ono vreme na početku jeste. Mi smo imali ovako kontakti, ali kasnije se to izgubilo. Kad je rat sada počeo da bude žestok. I dugo nisam imao kontakte, tako da je prošlo vreme. Nisam znao gde su, šta rade moji prijatelji. I čak tamo gde sam živio. Ja sam živio na Zvezdari 25 godina od tih 27. U istoj kući, na istom mestu. U istoj ulici 25 godina. I tamo sam ja ostavio sve. Ja u Keniji nisam poneo ništa. Ja sam trebao da se vratim. I šta su vam rekli kad ste se vratili? Da li ste zatekli te ljudi? Neki su otišli, neki su putovali na drugim mjestima. Oni klinci koji su bili deca sa kojima sam igrao, sada imaju decu. Sada imaju decu. Tako da je to vrlo zanimljivo. Ali sada ponovo, evo sada... Došli ste da najavite i svečanu akademiju koja će biti organizovana u Domu kulture Vuk. O čemu je reč? U Domu kulture Vuk Karadžić tu sam i odrastao, jer u ono vreme su mi davali prostori za vežbe i tako dalje. I kad sam se vratio, sasvim drugi ljudi, potpuno druga generacija, a isto se ponašaju prema meni kao sa onim. I sada radimo zajedno. Večeras imamo svečanu akademiju gde ćemo predstaviti ovo društvo naše i šta radimo, planovi rada. I onda ćemo da promovišemo turizam. Mi imamo turistički program personalne kulture, gde ćemo u buduće i u Keniji i u Srbiji da vodimo ljudi uz ono što već turiste vide bilo gde, da li u Srbiji, da li u Keniji, to ostaje, ali dodajemo ovaj moment, ovo druženje sa ljudima koji mi ih zovemo svetski građani sveta personalne kulture. A hoće li druženje biti i uz gitaru i uz muziku? Sećamo se grupe Kaja Funga. Da li je muzika i dalje deo vašeg života? Da, apsolutno. I ovde imam tu grupu, ponovo, dobro, neki novi klinci, što kažu. I nešto sam snimio novo. I danas ćemo uglavnom prikazati filmove i video oko svega toga. I da se upoznamo, da se družimo i da počnemo na novo, da krenemo kao nekada. I pretpostavljamo da će neko ipak dobaciti mače Idem kod Kluza. Ili se dešava to i dalje? Apsolutno. Oni koji imaju, recimo, 30 godina pa nadalje, oni se sećaju. Ovi mladi nemaju pojma, ali polako ćemo mi da... Ja spadam u onu generaciju koja se seća to sa velikim simpatijama. Steve, hvala vam najlepše što ste bili naš prvi gost ovog jutra. Hvala. I mnogo sreće. Hvala na